Da li ste čuli za besplatnu igru pod imenom World of Warships? E pa tu vam je jedna brutalna igra o ratovanju na otvorenom moru. Da, da, dobro ste me čuli, braćo moja. Još nešto znači, halo, igra ima brodove sa detaljnim teksturama, a i uopšteno da se ne lažimo, igrica ima odličnu grafiku, pogotovo ako je igrate na maksimalnim postavkama. Ovu igru igra dosta ljudi sa naših prostora, a i šire je logično, tako da ako želite da igramo zajedno, imate link dole u deskripciji. Skidanjem ove igre preko mog linka u deskripciji, bratine moje, podržat ćete mene, a i usput dobit ćete dosta besplatnih stvari da lakše krenete u borbu. Uživajte. Ja, kakve se meni stvari dešavaju, pa vi, bratine moje, ne biste mi povjerovali. Uglavnom, slušajte me sad dobro. Započnem ja, čovječe, svoje novo preživljavanje, ono što skaži za svoju dušu, razumiješ? Počnem igrat sve vamo, tamo, super, razumiješ, sve bilo do momenta dok nisam napravio kuću. Gledaj, balan, kuće, jesam je uradio, ma nema šta i pa sa šta se dešava, znači, pa sa šta se dešava, burazmu. Ja uđem u kuću fino, razumiješ, ovu, ono, napravio svoj krevet, noć već pala, rekao da prespavam, rekao, halo, prva noć u ovoj kući. Ja ljudi moji, pa to kad je stalo da grmi, kad da udara, ja ti kažem, čovječe, ne bi mi povjerovao, buraz moj, uglavnom, balan, halo, ustanem ja da vidim šta se dešava, kad ono, burazeru moj, pojavio se i znak i čest. A u, reko, šta je ovo, brate moj, reko, šta je ovo, ja priđem, ono, piše novi kriperi, a u, reko, nije moguće. Otvorim ja, čovječe, ovaj čest, kad ono, je stvarno, novi kriperi, ljudi moji, u Minecraft su stigli, halo, i slušaj, te me sad dobro, znači idemo ovako, braćo moja, obavezno lajkujte ovaj video, idemo 10 lajkova, znači 10 lajkova, buraz moj, ti lajkuj klip ako treba 10 puta, znači da, lajkuj klip i lupi taj subscribe, znači ljudi moji, još malo nam fali, ja mislim oko 4000 do 400.000 subscribera, pa bratine moje, voli vas, brać, one sve, definitivno smo najjači, znači nema se to o čem više priča. Ljudi, slušajte me, braćo moja. Znači, danas ću vam pokazati kripere koji Minecraft nikada neće dodati. Ili možda ih hoće jednog dana, nikad se ne zna. Jeste spremni? 3, 4, sad. Bratine, gledajte ovo koliko novih kripera, znači ima, pa vi svjesni niste, ovaj video će da bude prezanimljiv, tako da obavezno ti ostani i gledaj ovaj video do kraja. I naravno, nemojte zaboraviti da mi dole u komentarima na kraju ovog videa napišete koji je po vama kriper najjači. Znači ovako, ovo je ovaj običan, razumiješ, kriper, znači vi ga svi znate, halo, ko ne zna običnog kripera u Minecraftu, pa on nije igrao Minecraft, gdje bi ga mogao spunat, taj spunat ćemo ga ovdje i gledajte ga kako izgleda. Opa, ne, evo jebi ga puče, ali ne vezi. Znači, buraz moj, kripere niko ne voli, niko, razumiješ, ima neko koji voli, ali ja lično ne volim. Pišite dole u komentarima da li vi možda volite kripere, ali pazi ovo, ove kripere, znači, vjerujte mi, ja bi volio da dodaju, zato što bi Minecraft bio još luđi. E sad, vama sva ova jaja izgledaju isto, ali ako obratite pažnju na imena, znači nisu, evo gledaj, ovaj zove Puff Creeper, pa se ovaj zove Baby Creeper, ajde vidimo kakav je Baby Creeper, zašto da ne, buraz moj, znači da vidimo baby creepera kako izgleda, ajde tu ćemo ga, pa ja beba, ali on je brzi, gledaj bolan, pa joj, vide rupcije što je napravio, nešta, kad bi te napalo jedno sto ovakvih kao baby creepera, pa buraz, znam sto da te napadni, joj, pa ja ne smijem ni pomišljati šta bi se desilo. Ajde ovamo, možda u kući da ga ovdje spawnujemo, da vidimo koji će damage da napravi i da probamo da vidimo koliko će mi healtha da skine, ajde, alo, majmune, vid budali, neće ovaj vratin da me napadne, hoće. Ipak hoće, ali on healtha ništa ne skida, što je brutalna stvar. I da, ne znam kako je ovo uspio da uradi ovaj creeperć, ali sve u svemu, odlično, ljudi, znači ovo je bukvalno ništa šta ću vam tek pokazati. Jeste spremni, znači da idemo dalje. Gledajte sad ovo, bratne moje, ajde uzit ćemo ovaj neki, znači ovo je neki blazing, znači opala. I jao, au, brate moj, au, jebote, fe, pa šta bi ovo, ljudi moji. Braćo moja, ovog nisam nikad ni vidio. Joj, pa jel moguće ovu poginću? Gdje, voda, dobro je, Ajoj, ljudi moji, jeste vidjeli ovo? Znači, ovo vam je nešto između Blaze-a i Creepera, razumiješ? Znači, sastavljeno u jedno, jeste vidjeli koji damage je napravljen? Ja ne mogu da vjerujem, ali prosto morat ću još jednom, znači, ajde da jedim prvo, znači, morat ću još jednom ovo čudo da pustim. Ovaj Creeper je aman pa najjači, znači, aman pa je najjači, vidit ćemo još kakvih ima Creepera, naravno, jeste spremni. Ajde, da li ga mogu vod spunovat? Mogu, buraz moj, joj, vidi brata, halo, majmune.
Majmune, duž vam. Dobro. Nemoj da spuko, nemoj zajebavat. Ajde, op. De, o, ljudi moji, joj, strah me, kontam da će me ubit. Op. I jao, opet gorim, ljud, ne valja, znači, molim te Bože da ostanem živ. Molim te Bože, moram požur, dobro je, tu je voda, nije voda tu, a možda i jest, op, dobro je, ljudi, jeste vidjeli ovo, znači, ja prosto ne mogu da vjerujem. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, znači, a mi idemo dalje, purazmo, idemo dalje da jedim, joj, čovječe, nema šta, kojeg ćemo sljedeći kripera da spunimo, evo ga, neki armorina, ma sad ćemo vidjeti, znači, ovaj kao s nekim armorom, ono, opa. Au, ljudi moj, pogledajte gold armor, znači na creeperu, da ga udarimo, opa, ajde, buraz moj, ovaj se ne odbija, znači bukvalno nema knockbacka nikako, ajde pukni majmune, vid budale, ne upca ovaj, braćo moj, ovaj ama umro, znači aman ovaj ne može da pukne, znači bože moj, oho, naduvo se, ljudi, pogledajte ovo creepera, okej, hajde, sam da me ne ubije. Ubiće me, 100% ćemo. Igra mi je zasjeckala, ali kakvo je čudo, buraz moj. Joj, očo sve, jebi ga sad. Znači, jebi ga, ne vezi, ja ljudi moji, ja više ovog creepera neću aktivirati sigurno. Mislio sam da je ovaj malo prije najjači, ovaj Blaze, razumiješ, ovaj Blaze kao creeper, ali nije. Posle ovo, gledajte rupčage kolika je, pa ja prosto ne mogu da vjerujem. Ja sam vam rekao da će ovaj video da bude prezanimljiv, pa šta ti je bolan, nemoj sumljat kad što ne brat kaže, razumiješ, ajde tu, opala, joj, moramo sad ovo polako vidjeti onog običnog creepera. Joj, pa ja se posle ovog videa ovih creepera neću ni bojati. Da samo zapamtim da sam ove ovdje, znači creepere iskoristio, idemo, op, dobar, sve uredio, može stati sve u inventori, može i to lagano, ima li gdje česta, nema česta, znači čest više ne reaguje, okej, Angelik, evo ga neki anđelski kao creeper, ajde da vidimo kakav je on, bratine moje, pogledajte anđelskog creepera, neboj, poginću. Dobro je, ljudi moj, pa ovaj mod je brutalan, znači, halo, mora ovo Minecraft dodati, znači ja ću lično da se javim Minecraftu i reći im dodajte ovo, braćo moja, znači nemojte se igrati, ovo je brutalno, ja vam ne mogu opisati kako mi se ovo sve sviđa, vider neki, ajde vidimo ovog, vider creeper, ljudi moj, ovaj igađa, ma ne, nemoj, neću, halo, ja, bit ću dobar, buraz moj, nemoj me, samo upmolim te, okej, nemoj, joj, koliko ga puta treba udar, ali sreća on ne puca ovako kad mu se približiš, nego on samo gađa i bukvalno, au ljudi, ne smije me pogod, šta? Ne, ja ću da ripnem, evo i noć je pala, zna. Ej, jebi ga. Pogledajte od kuće šta mi je ostalo, pa jel moguće da je onaj ogromni creeper napravio toliko damage-a, pa ljudi moj, to je onaj što je se naduo, razumiješ? Bože moj, bitno je da je meni krevet tu i da ja mogu konačno da prespavam. Joj, otišla mi kuća skroz mi kuća otišla, pa čovječe, meni se ne da, pa to ti je, znači da igram preživljavanje za svoju dušu, šuti, dobro je, nek spen stvar tu ostale. Znači, gdje je ovaj armor, nabito na sebe, čovječe, nabito, gdje mi imam dobro kapsu, trebam čestit, evo ga, tu je sve, bratine, ništa, svi ne skirajte, okej, sve, evo ga, belaj, sad mi je se sve pomiješalo, ne vezi, baby sam, ja mislim, testirao, to jesam, kakav je ovaj creeper, ajde ovog probamo, hop, au, dispenser creeper, ne, mam, budi dobar, mali, Rocky, budi dobar, au, pa dobro, nije ovaj opasan, zašto mi je se ovaj činio nekako opasnim, idemo dalje, Angelika smo probali, magnetic, au, ovaj trebao, znaš, da privlači, ne da mi, ne mogu se pomjer, ne mogu se pomjer, bratine, Ajoj, jeste vidjeli magnetnog creepera u Minecraftu? Čovječe, ovo je brutalno, evo ga neki polarni creeper, hopala, ajoj, pa jel bio ovaj, nešto vam pozna, nije bio ovaj, ko da igađa, brat, šta radiš to, ovo je mješavna creepera i medžeda, znači realno gledajući, ili možda čak i zeca, ma ne znam, ja lupam sad, znači bukvalno lupam, okej, kakav je ovaj neki musical creeper, ajde vidimo njega, ljudi moj, vidi, brata, pa nije ni ovaj opasan, ali smiješno izgleda, složit ćete se sa mnom, braćo moja. Gledaj, brata,
Oj. Ma nema šta. Znači, pokazao sam vam do sad sigurno jedno 10 creepera. Idemo da vidimo još teku creepera koji ima, znači da je zanimljiv. Halloween creeper. Au, dobro. Ajoj, još i šišmiš izla. Ma ne, ovo je pravi Halloween. Ajmo još jednom probat. Halo, brate moj. Znači, stani polako. Joj, čekaj. Smir se. Au, još sam nešto čuo. Aman. Kada sam čuo i zvuk pješice. Ali srećom nije se pojavila, što je dobro. Ili mi je se samo učinilo, ne znam. Ako ja tripujem, jebi ga buraz moj, nemojte mi zamjer. Posle ovih svih creepera, znači, razumiješ? Morate me razumjeti. Okej, idemo. I jao, šta je ovo? Ovo je neki, znači, fire izbacuje creeper. Jel puku on, ja šta je? Ljudi, ja moram ovo čudo još jednom spunovat, ali nemam hrane, čekaj, pa sad ćemo mi to naprav, pa joj, pa neće me niko govorit, imam li drveta kod sebe, nemam, znači, ne veze, ne, pa evo, vidi budale, joj ljudi, pa što ja pravi, vidi ovog kerota, pa ne, ja sam tačno budala, aj ti još ona jedi polako, znači, ljudi moji, ja prosto, znam da sam 1000 puta rekao da ne mogu da vjerujem, ali realno, vidite ovo sve, jao, šta sam upravo vidio, halo, ljudi. Ljudi moji, duh creepera, jeste spremni ovo da vidimo? Znači, meni u svakom klipu je neki duh, ja ne mogu da vjerujem, znači to mene progoni. Vidite brata. Nemoj da spuku, joo, nisam dozvolio, morat ću mu dozvoliti da pukni, ajde pukni. Ne, dobro je, znači duh ne skida puno srca, što je dobro. Okej, znači, ajoj, da vidimo, znači, evo ga neki spawn bombing creeper se zove. Vidi ovo, znači teroristički creeper, od vam, Rocky, znači kakav je, i jao, TNT je tu, i jao, evo ne, neće valja, ajoj, koliko je štetu čovjek napravio, ali opet, ona je najjači creeper, znači ona je na početku što sam vam pokazao. Ostalo mi je još, ja mislim, samo 2 creepera da vam pokažem, znači sad ćemo da vidimo gdje bi mogli, ajde ovdje ćemo, znači idemo ovog prvog da spunemo, ljudi moji, ma ovčice, spašavaj me ovčice, spasi me ovčice, ko boga te molim, vidi neće da mi pomognu, ne, ajde, pukni, joj, stra, jao, ljudi moji, jeste vidjeli ovo? Druže, znači, bukvalno, buraz moj, odbacio me u zrak, znači, poletio sam u jednom trenutku i samo sam pao i poginuo. Bože moj, e, sad opet dok ja nađem, znači, sad onog još jednog creepera što mi je ostao da vam pokažem. Ja mislim da je to ovaj creeper, znači, ajde vidimo, hop, i jao, ljudi. Ljudi, ko pogodi, koja je ovo životinja, znači dobit će srce na komentar, pogledajte ovo, braćo moja, vidiš čim me gađa, majmune, miran budi, au, dobro je, uspio sam da ga ubijem, braćo moja, obuća, znate šta ću ja uraditi, znači ovi klipere ću ja dodam u našu džunglu, znači šta mislite o tom, aj vidit ćemo, moram pitati ona dva konja šta on misli o tome, znači zato što razumije, znači halo, bura, znam se ovako i prankujem, pa to bila ne ludnica, to bi bila preludnica, šta sam ja upravo rekao. Uglavnom, braćo moja, ja ću ovdje sada stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, znate šta trebate da radite, da vam što ne brat ne ponavlja, znači to je to, samo zapratite me na Instagramu, imate dole link u deskripciji i također ostavit ću jedan link, znači, na koji obavezno morate da kliknete, znači, izađite, brate, što je tu susret, i to je to, znači, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!